I da se ljudi, danas ćemo igrati malo PES 2013. Tu je i moj nerođeni brat, evo ga, sa strane, tu je. A vidite me, doviđenja, čao. Da, i ajde krećemo. Čekaj. Čekaj. Šta? Ništa, motor, sad. Evo. Sad ćemo da krenemo. Jeste ljudi, danas ćemo igrati PES 2013. I tu je i moj brat. Nerođen. Da. Majke. Ti si menio nekog igrača. Zato. Ajde krećemo. Ja navijam za ove crvene. Kaj ti ćeš li sad ovdje? Znači ne navijaš za mene. Na koji si ti imaju? Ovaj. Žuti. Ajmo. Dodaj loptu. Idemo, Šaban. Šaban. Sarma je kod protivničkog Igrač. Znam ti ne da žuti. A ne znam ko se spoji. Žuti. Lopta je kod našeg najboljeg igrača. Ja šutim, momci. Evo ga Šaban, to je najbolji igrač. Opa. Šaban Šaulić, Daban Šaulić, Daban Šaban. Idemo. Rnja, njoj se. Ti sam ja ću šutim kako da šutim. A ne, to je ovaj neprotivnički. Da sam samo stigao da šutnem i to. Da sam se približio. Bio bi go. I to golčina jedna. Golče jedna. Jao. Slažem se. Brzo, onaj sam. Zamisli da se dodajemo ovako dok igramo utakmicu, a? Kako bi to bilo super. Idemo. Znam, to sam i htjela. Jao. Nikad dao Šaban. Koga da? Čekaj vidim. Nema veze. Nisam ni vidio. Ali si ga dao. Dobro, da sam. Isprate tu onom glavom. Tek 11. minut meča. A. U 11. minut. Ali nije prošlo. Aparat za Sarma je ušao u gol protivnika. Aparat za Sarma je kod protivnika. I aparat za Sarma je kod nas. I aparat za Sarma je kod protivnika. I aparat za Sarma nije ušao u gol. I neće ući u gol. Aparat za Sarma je kod Šabana, da. Ne! Nije opsed, nije. Jesi. A što on izletio? Što je izletio? Mora. Glupi. Mogu i da stane tu i... Ne bi. Šta da mu... Daj mu dodaj vada protrši da vas ovo. Da mu uzme loptu. A nije ti to ovako. Kroz noge! Ne! Ovo je bila stupnica sa sirom. Lopta je kod Gigi Birđe. Jao, Gigi Birđa prolazi 3 igraca. Jao, koji pridor. I Gigi Birđa omoštio ga. Da, možeš se go. Jao, koja šuta Gigi Birđe. A zamisli da je dao go. Mogu ti da. Dvije. Idemo.
Pa zato. Šaban. Jao, plašam se Šaban. Nema Šaban. Jeste Šaban. Šaban ima plavu kosu, ja sam mislio da je ćela. U stvari nije. Pa sam ga zato zvao Šaban. Ajmo kvizaj. Neću. Da ga fauliram, neću. Fauliraj ga da se može da go. Pa šansa koji pridor. Pa šansa jao, Šaban se prelazi. I da te šuti. Šaban. Nikom da daješ. Niko. Šaban je jak igrač. Šaban. Gol. Nije ga dao Šaban. Da. Ajmo. Dobro. Nadam se da ćemo ih pobediti. Vodimo 2-0. 28 minut. Što se zalećeš toliko? Pa zalećem se. Te vidiš od darova. Ajmo. Meni ne mogu tako da šivaš. Ne bi uopšte mogu da me šivaš, ja bi ti samo U PES. Šta? Ne bi mogu da me šivaš. Nije on to više. Pa, kako dobro. Gledaj ovo. I Tu tačno, dobro. Ajmo. Modrat ćemo ih. Mogu da se Nisam ni vidio šta se desi. A da, što znao. Idemo. Znaš da tako možeš dobiti crven karton? Kako? Pa da mu boliš nogu. Nije ni šutnu u nogi, nego udario loptu. Samo ti kažem ako hoćeš. Pa mogu, evo. Hoćeš? A ima neka fora kao u PES-u, kao da možeš da ga ugrizeš nekako. Nema fora. Nešto tako. To su mi pričali. Šutni na gol. Da ugrizeš igrača i dobiješ... Šta bre bilo? Offside. I dobiješ crveni karton. Jao, ko je šutno? Šaban. Idemo... Ne. Kako bi? Bio bi go. Ajde ovog. Ipak ti uzeo loptu. Jes. Nije. A pored noge ti prošao. Pa nisam ja kriv što ne uzme. Au. Promašaj normalno. Šta drugo? Što to daješ? Pa zato. Šta ti kraj? Neće. Šut iz pola terena, Biće pauza. Šut iz pola terena. Ajde, šutni s pola terena, Da, gol, šutni s gol, pola... Go. Nije. Uvatio gol. Viš da je ušao u gol. Jak šut. Šaban. A Šaban je jak igrač, jer tako? Ja, kraj, svijet. Sjerim ti da me. Ćuti, bre. Šta ćeš jer?
ništa, vodimo 3:0. A sad ćemo da ih odara. Ajde, vrati Šabanu, dobro je. Šaban ide. Pa da se trčiš, bre. Op, dođi. Dođi. Da možeš ubijati. Dođi. Pogledajmo sad ti njemu noge. A naše su mu noge. Na D. Ovako, op. I onda za malo... Pa... Dobro sam dodao. Nisam dobro radio. Glupi sudija. Pa što nisam teo baš njemu da... Pa! Debilu. Glup si. Hajde. Nema šanse. Stigiš. Onako. Nema šanse da stigne. A golman se uklizao namer. Da bi uzeo loptu, jer tako. No, tvoja lopta. Ajde na glavu ću. Pa, ovo nije faul, jer tako. Samo Pa. bolje noge. Da, samo ti srušio dole. To nije nikakav faul, to nije ništa. Eto, faul je bio. A, ono drugo. Da šutnem u go. Šutiraj. Ne da bez. Koliko? Da crta bude jaka. Koliko? Do tu? Da. Ajde, 3, 4. Daj go! Što ono bilo? Imao si kontru šansu, pa znam kapsel si izbegao. Ti u pesu kad ti pokazuje tu strelicu. Znam kao offside si izbegao. Kako? A kad sam dodao? Trebao si jače šutnuš. I bio bi go. Što je to čuš za loptu? Pa ne znam. Sam šutiraj, ma ne bi ja šutnuo, da ti. A, da bi je šut. Znaš da si na kojem dao gol? Ne znam. Uff. Tako ti skinuo loptu. Smrad. Sve krši se. Tu Šaban je iskušio. Šut Šaban. Dobro, ajmo, lop, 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 a gurno ga malo. Cicolina ulazi 30. Koliko? 30? 35 metra od gola. Mogu ja šutnem? Ne, Drži, čekaj. Može. a ne, Svena otišla bi tu. O, otišli ovi igrači. Evo Cicolina. O, jaka lopta. Kako ga našao, služim. Šalim se. Što si rekao, kako ga našao? Na grudi. A, Šutni bre, vidiš da imaš pražni prostor. sad, ajde. Neće na glavu. Eto, Jel ga Šaban go. dao? Jest, Šaban. nije, Solipjer. Šaban bre. Ovo je poboj. Kako dobar gol. Ti si mu sad dio 3 gola glavom. A? Da, 3 gola. Sve nešto glavom, a šutiranje ne ide dobro.
Meni najbolje ide taj trik samo na glavu i to. Meni najbolji hat-trick. Znaš šta je to? Što je to? Evo recimo od te linije da šutiraš. Ne vidim ništa, da? Neko od te linije šutiraš. Sa pola gola. Ma neko ovako. Dobro. Neko dođu rašije. Probaj šutno čim pređeš liniju. Laću. Da, ja ću na glavu. A, odakle? Dobro. Ops. Jesi vidio? Magazice. Kako si to radio? Ja znam, samo sam kliknuo dugme za žut. Ček. Ajde pogledamo replay. Gledaj. Jeste makazice. Okrenuo se, Makazice. a na pod pao. Pa jebi ga makazice. Kako Fredko nam go makazice. Sad će da se završi utakmica. Šta misliš koliko će da ispadne? Ja mislim 6-0 ili 5-0. Ne vidim samo. Ne znam neko vidim. Kako dobre makazice. Ima i bolje makazice. A najbolje ti... A on si vidio kako... Da šutneš makazice i skoči. To I Messi uđe radi u kad gol. sam igrao na FIFA u Aziji. Samo ovako, gledaj, okreni se unazad dok sam šutio. Pa da, tako si ovaj ukrenuo. On njemu išao na bomb. I bi ti smelo tako da skočiš u stvarnosti? Ne. A ti? Smelo. Samo lepo da skočim, ali skršiš se na glavu. Ja, šut, molim ti pa šut. Ne mogu. Opet ovaj će opet na glavu. Da, na glavu. Taj gol me nešto postaće, jedini mu još jedan. Gledaj se. Jeste, bacio se. Ovo je ovako išao. Ovaj mu udario glavu. Ovaj je promašio glavom. A ovaj ga drugi udario pa. Da. Tako da ovo. I kraju te. Sad će. Na šta te podsjeća? Ovo kad je dao... Na koga? Kad je dao ko beše Mišo Platini gol, takav isti. A, Šutni dati, šutni, slobodno prosto. dobro, ajde, sad ću. Ali me napada i neću da napucam u njega. E sad, To tako slabo. treba sam malo jače. To i prvi gol i malo odbranio. Sad je kraj. Pa ne znam baš, dok on stigne. I ljudi, to bi bilo to za ovaj video i vidimo se, ćao.